gefunden. Anna, bitte, lass dir jetzt helfen. Bleibst du auf diesem Schiff? Ist es aus mit dir zusammen mit den anderen? Was ist los? Hajte, ljudi. I svi moraju da krenu sa nama. Neka krenu u Rumsko. To je sve. Hoćeš da ih ostaviš? Moramo. Čini mi se, napali smo pogrešan brod. Neka idu sa nama. Ali će nam onda Nemci biti za petama. Vodi! Šta je s tobom? Tražim nešto. Šta? Nije važno. Dobro. Ajde, ajde ti s nama. Tamo dole nema ništa. Ni oružja, ni municije, ništa. Šta je to? Skini to.